Dobro veče. Dobrodošli na još jedno druženje kroz emisiju Lepeza, zdravlja i lepote. Kroz 20 emisije razgovarali smo o raznim zdravstvenim temama koje se mogu desiti bilo kome od nas. Zato je važno razmišljati i promišljati, birati zdrav način života. Kako ne bi pogrešili, tu je struka i nauka da vas informiše, uputi, pouči. Sa nama večeras ponovo u gostima profesor dr. Momčilo Matić, doktor nutricionizma, preventivne i prirodne medicine iz Beograda. Šta je opstipacija? Koliko je ozbiljna i kako se postaviti prema ovom sve češćem problemu kod mnogih, detaljnije govorimo sa profesorom. Profesore, dobroveče i dobrodošli evo još jednom u goste kod nas na televiziju. Naši gledaoci su već imali priliku da vas upoznaju i da čuju o čemu govorite. Ono što večeras jeste tema emisije i što sam već rekla u najavi pred sam početak jeste opstipacija. Da li možemo na samom početku kažemo zapravo šta je opstipacija i koliko je ona opasna? Najpre dobro večer vašim gledalcima i vidim po komentarima i prethodnim emisijama da je gledanost dosta dobra i to me raduje. I evo, odazvaću se, kažem, uvek rado na vaš poziv, kao što sam i sada. I to je dobro, opet kažem, da damo informaciju našim gledalcima da saznaju nešto, a koliko će oni to iskoristiti i koliko će to primeniti, to je na njima, je li tako? Naravno. Dakle, kada je u pitanju opstipacija ili konstipacija, imamo tu dva termina, možemo govoriti o zapravo nemogućnosti da se da stolica u određenom vremenskom periodu. Ili može i delimično da dođe do davanja stolice, opet u nekom vremenskom periodu. Najpre to može biti 2 do 3 dana i ako je to vreme kada nemamo stolicu, već možemo na neki način govoriti o zatvoru ili opstipaciji. Ali se dešava, znam iz prakse, dešava se da ljudi nemaju po 7 dana, po 15 dana stolicu, čak i mesec dana. To bi bilo nešto najgore za osobu ako nema stolicu tako u dugom vremenskom periodu. Dakle, važno je da stolicu imamo bar jednom dnevno ili najmanje svaki drugi dan, odnosno da svaki drugi dan ne bi smelo da se dešava da ostane taj sadržaj dugo u crevima. Evo kad sam imala, naravno imam dvoje odrasle dece sada kada su bili mali, pa kućni lekar dođe i kaže, kažem, nisu imali stolicu, kao normalno je i 7 dana, tada je bilo 7, evo zaista nisam znala za 30, nije baš onako mnogo. Kad treba da se zabrinemo onda kad potražimo pomoć lekara? Pa mi treba da se zabrinemo čim nemamo redovnu stolicu. Znači da nešto nije u redu sa tim faktorima rizika koji mogu izazvati problem sa opstipacijom. Znači, ako nemamo već 2-3 dana stolicu, osim ako nismo na nekom putovanju, pa smo uzimali izuzetno suvu hranu, pa smo bili u nekom stresnom stanju i tako dalje, onda možemo to istolerisati. Ali u normalnim uslovima gde živimo i gde boravimo, trebali bi imati stolicu, znači svaki dan, bar jedan put. Ako ne, 2 puta. Najidealnije je da imamo 2 puta stolicu. Kada? Oko 10 sati uveče, recimo, i negde ujutru sutradan. To je u toku 24 časa. Zašto je to tako? Zato što mi, kada unesemo doručak, ručak i večeru, kao 3 glavna obroka, nema onih užina između obroka, to smo pričali, čini mi se, u prošloj emisiji, znači nije potrebno, onda bi mi za 2 dana, ako nemamo stolicu, imali u našem želucu zapravo otpadni materijala ili tih ostataka od svarene hrane, negde, znači, 6 obroka. A gde može da stane 6 obroka u jedan naš želudac, odnosno u želudac i creva, koja nisu baš tako široka. Naše debelo crevo u normalnim uslovima je negde oko 4 do 5 cm obima. A kod onih, kada imamo zadržavanje stolice, onda povećava se volumen debelog creva i on može da dostigne u onim ekstremnim slučajima čak preko 20 cm. Zamislite koliko je to.
to je kod onih ljudi koji imaju zaista proširen stomak, da kažem, ili veliki stomak, gde su se i creva proširila. Ta creva mogu da se prošire daleko, a da ne osetimo da ona trpe određene promene. Znači, to je važno da imamo stolicu dva puta dnevno ili jedan puta. Kad su u pitanju, rekli ste za decu, je li tako? Pa eto, ja sam se setila da je meni lekar, dakle, govorio 7 dana je sasvim u redu, ako nemaju stolicu ne treba da se zabrinem, zato sam pitala kada da se... To je kod male dece, znači kod bebice, onda može, maga da i bebe treba da imaju stolicu, one imaju potrebu da daju i male stolice, ali kod dece trebalo bi da to se malo promenilo, ta mišljenja. Znači, deca bi isto trebala da imaju redovnu stolicu. Deca imaju veliki problem, posebno školska deca, kada dobiju prosto potrebu za stolicom, oni ne mogu da daju stolicu jer se ustručavaju da pitaju učitelja ili profesora da izađu napolje. To su možda bila neka ranija vremena, ne verujem sada. Pa i sada isto tako, odmah je to problem i onda odlažu davanje stolice. A to jeste jedan od faktora rizika za stvaranje opstipacija. Znači, to važi za odrasle. Ako odlažemo, kad dobijemo nagon ili potrebu za stolicom, treba to da ispoštujemo, prosto rečeno. Znači, treba da damo stolicu, jedino ako nemamo uslove za to, kad smo na nekom putu, autobusima i tako dalje, ili na televiziji, recimo, onda, znači, možemo imati taj problem, ali u svakom slučaju, znači, kad god dobijemo nagon za davanje stolice, kada receptori za peristaltiku, za pokretanje creva, dobijemo taj nadražaj, onda treba to da ispoštujemo i da damo stolicu. Kod dece je taj problem što oni se ustručavaju i onda odlažu i onda prosto otupe receptori za peristaltiku creva i onda to ulazi u jedan kronicitet gde oni mogu imati za par dana i više da nemaju stolicu. To je loše. A drugo, deca i kad dobiju stolicu, onda dobije tvrdu stolicu, to je taj problem konstipacije, kad je stolica jako tvrda, pa ne može da se praktično da od te tvrdoće, onda oni imaju problem kada dođu na WC šolju, da daju stolicu, onda teško ide, pa onda dolazi do tih bolova, bolnih davanja stolice i čak dođe i do nekih oštećenja i oni kasnije kada vide eventualno da je neka krv došla tu u stolicu, onda se plaše i još teže ulaze u problem sa davanjem stolice. Dakle, kod dece treba posebno obratiti pažnju. Šta je uopšte uzrok nastanka opstipacije? Pa uzroka ima više. Imamo organske uzroke za problem sa opstipacijom, znači to mogu biti neke stenoze, znači suženja, zatim urođena suženja. Kod beba se nekad desi da postoje neke prepreke u tim urođenim problemima. Zatim mogu biti i neki oblici izraslina na zidovima debelog creva, zatim neki tumori, polipi najpre, i tako dalje. Znači, imamo te organske smetnje. Onda može doći do spazma i usled stresnih stanja. Znači, stresna stanja mogu da izazovu isto stolicu. Ali ono što je najvažnije, to je ishrana. Znači, ishrana je broj jedan u dobroj peristaltici creva i u redovnoj stolici. I naravno, uvek moram da dodam to, i svud je ona važna, a to je fizička aktivnost. Znači, te dve stvari i taj emocionalni problem, znači potiskivanje emocija i ta stresna stanja, su glavni okidači za zatvor. Ali ishrana je broj jedan i fizička aktivnost. Šta je to što pogrešno jedemo, a šta bi trebali? Pa, ja bih mogao reći šta je to što dobro radimo i šta je to što dobro činimo da ne dođe do opstipacije. Pa mi praktično retko ko se pravilno hrani, to je moje zapažanje, da ljudi stvarno se nepravilno hrane. Znači, uzimaju hranu koja pospešuje, pošto govorimo o opstipaciji, pospešuju nastanak opstipacije. Zapravo, koja je to hrana? To su najpre meso, proizvodi od mesa, prerađene namirnice, gazirani napici i sve ono gde nema vlakana. Vlakna su ključna za dobar rad naših creva, kako želuca, tako tankog creva, pa i debelog creva. Ako imamo vlakana dovoljno u našoj hrani, onda sam siguran da će opstipacija biti sprečena. Gde imamo vlakana? Znači, imamo najpre u mahunarkama, orašastim plodovima, semenkama, voću i povrću. I to treba da bude ključna hrana. Znači, u mesu uopšte nemamo vlakna. Ali ovdje ih imamo. Imamo rastvorljiva vlakna i nerastvorljiva vlakna. Jedna i druga su bitna u ishrani.
dakle pasuljima, rastvorljiva vlakna i neke žitarice. U stvari imamo najčešće kombinaciju vlakana i rastvorljivih i nerastvorljivih u namirnicama i ona su bitna iz tog razloga što praktično postiču peristaltiku creva kroz buđenje receptora na crevima, zatim vuku vodu sa sobom, vuku mase kao što su recimo lipidne mase neke, holesterol i tako dalje, zatim štite zidove creva od lepljenja tih loših sastojaka, znači smanjuju mogućnost stvaranja plakova na zidovima creva, zatim stvaraju barijeru između tih plakova koji se inače normalno stvaraju i time sprečavaju oštećenje sluzokože creva. Dakle, i hrane dobre bakterije. Znači, vlakna su ti prebiotici, kako ih možemo nazvati. Imamo mi farmaceutske prebiotike, ali ovo su pravi prirodni prebiotici, koji hrane dobre bakterije u našim crevima. Dakle, vidimo koliko treba jesti malo na kašiku, je li tako, koliko sam ja shvatila? Kako? Na kašiku treba jesti malo. Pa, na kašiku, ali i sirovu hranu. Znači, sirova hrana isto sadrži puno vlakana. Mi uništimo dobar deo vlakana kuvanjem i termičkom obradom. Ali, naravno, ne možemo neke namirnice da ih ne obrađujemo, kao što je pasulj, kao što je krompir i tako dalje. To se zna koje su to namirnice i to je dobro i sasvim je u redu. Znači, ako pravimo kombinaciju rastvorljivih i nerastvorljivih vlakana i kroz barenu hranu i kroz živu hranu, onda smo dobili dobre efekte. Još jedna važna stvar, u toj hrani koja ima puno vlakana, imamo puno i živih enzima, što je jako bitno. Znači, ti enzimi učestvuju zapravo u dobrom varenju hrane. Sve kad je sveža hrana ili može? Tako je, kad je sveža hrana, znači čim skuvamo hranu, već gubimo dobar deo enzima. A pored toga imamo i dobar sadržaj, znači minerala, fitohemikalija, vitamina i tako dalje, koji svi zajedno u svojoj toj sinergiji učestvuju na dobro varenje najpre. Ključna stvar u sprečavanju opstipacije isto tako dobro varenje hrane. Znači, ako imamo dobro varenje hrane, a najpre se postiže dobrim kombinovanje hrane, znači da nemamo blokada u varenju, onda ćemo opet sprečiti opstipaciju. Dakle, veliki je problem i puno ljudi imaju koji imaju opstipaciju. Evo, recimo, postoji jedno istraživanje u Francuskoj, profesor Roche i profesor Lemeyer su radili istraživanje, pa su konstatovali, mislim da se to jednom i rekao u vašoj emisiji, da od 100 žena koje je imalo recimo teške probleme, evo recimo kancer dojke, njih 90 je imalo opstipaciju. Zamislite, to je veliki problem. Zato što kroz zidove creva ulaze toksični materijali. Najpre sve one teške supstance koje su ostale kao otpadni materijal, a to imamo, obično se taj fece sastoji iz tri dela. Imamo bakterije jedan deo, zatim imamo te otpadne materijale i vodu. To bi trebao biti taj ključni sastav. I sada kada se to dugo zadržava od creva, znači dolazi do oštećenja sluzokože creva i dolazi do prodiranja tih teških toksičnih materijala u krvotok. I oni stižu naravno na ona mesta koja nisu poželjna. To su najpre endokrini sistemi, pošto su lako propustljivi i stižu i se ostale ćelijske strukture. Znači, oštećuju nam prosto ćelije, stvaraju veliku koncentraciju tih slobodnih radikala. Dakle, može se reći da je posledica opstipacije nastanak velikog broja oboljenja, ali tako? Tako je. Pa, skoro da nema oboljenja u našem telu koje nije vezano sa radom naših creva. U embriološkom razvoju creva vidi se tačno da iz tkiva creva nastaju novi organi, nastaju naši organi, jetra, pankreas, srce i tako dalje, i oni ostaju uvek u vezi sa našim crevima. Tako da ako imamo jednu banalnu stvar, ako imamo glavobolju čak, možemo odmah pomisliti da li nešto nije dobro u radu naših creva. Praktično dobro ste potpuno u pravu. Znači, svi problemi na nivou naših oboljenja ili promjena ili nekih poremećaja mogu biti vezani sa radom naših creva. Ključna stvar, znači, pored našeg centralnog nervnog sistema je dobar rad digestivnog sistema, odnosno crevnog sistema. Evo, vi ste rekli otprilike šta bi trebalo jesti da bi smo imali dobru probavu i redovnu stolicu. Postoje li ipak neke namirnice ono koje bi mogli da koristimo baš u prilici kad imamo opstipaciju pa da creva onako prorade nešto poput suvih šljiva ili tako? Hoćete reći da pomognemo? Da pomognemo. Naravno, postoje farmaceutski lekovi, da kažem pomoćna sredstva, to su laksativi, koji pomažu
da se pokrene peristaltika creva. Imamo mi tu više problema, imamo te spastične opsipacije, atonične opsipacije. Znači, nekad nije problem pokrenuti peristaltiku, nego problem je što se u crevima nagomilale ogromne mase koje su tvrde, koje ne može više nikuda pokrene. Onda moramo da dajemo određene laksative. Pa ti farmaceutski laksativi, zna se koji su, ali postoji i prirodni. Znači, najbolji jedan od prirodnih laksativa su sokovi koji se daju, recimo sokovi od šljiva, poznata stvar. Znači, ali nije rakija. Da, tako je, upravo ste. Znači, ne u obliku tom, nego baš pravi sok od šljiva, ali što manje ostaviti ona vlakna. Znači, ako mi ostavimo vlakna zapravo, a samo iscedimo sok, onda nije dobro. Znači, moramo da i ta vlakna nekako, znači ti miksevi praktično od šljiva, od jabuka, kruška je dobra isto u tom izboru. Jednostavno, svo voće je odlično tu u izboru tome. Povrće također, baš upravo zbog tih vlakana. Ali možemo recimo napraviti razne kombinacije, ima tu puno recepta. Evo recimo, ja često preporučujem jedan recept, jedna kašika recimo lanenog semena, zatim možemo da stavimo dve kašike strugane šargarepe, zatim moramo stavimo jednu do dve kašike maslinovog ulja, zatim jednu do dve kašike ovsenih paholjica ili najbolje možda kuvanog ovsa i da to sve lepo izmešamo i da uzimamo po jednu kašiku najpre ujutru pre jela, a možemo i u toku dana i onda će za par dana opstipacija da se pokrene. Imamo i druge metode koji nisu vezani. Znači sve što sadrži povrće i voće je dobro za sprečavanje opstipacije. Osim mesa, a srpski ručak je otprilike ako nema mesa, mesa treba malo manje, ali bitno je da mi sa mesom kombinujemo povrće. Onda nećemo imati problem, onda neće meso da pravi problem. Ali isto tako važno je piti dovoljno vode u toku dana. Ako mi imamo dovoljno vode, onda ćemo razređivati znači, te sadržaje koji se nalaze u crevima i to će biti isto dobro. Ali imamo i druge metode, ako već imamo opstipaciju i kod dece i kod odraslih, a to je ta fizička aktivnost, znači da se krenemo, da se pokrenemo, da radimo vežbice ujutru. Možemo da radimo one klasične vežbice, recimo dizanja gornjeg i gornjeg trupa ili dizanja nogu gore, dole, znači to su vežbe za stomak, praktično da se pokrene. Onda imamo masarice koje mogu da pomogu u pravcu kretanja kazalike na satu, znači idemo tačno kud se kreće ascendentno i desetentno debelo crevo i ovo transverzalno poprečeno i onda možemo tako, znači, u pravcu kretanja tog sadržaja da to uradimo isto, onda možemo toplim oblogom, ako su opstipacije teške, ako su tvrde, tačno možemo da napipamo, znači palpatorno možemo da vidimo gde se nalazi taj problem, gde je tvrdlina na delu creva i da tu stavljamo recimo tople obloge ili termofore i da isto na taj način pokrenemo opstipaciju. Možemo da radimo i vežbe da malo kao bokseri kad se ono boksuju i to može biti dobro, onda ima tu, kažem, raznih vežbi, što god da radimo da pokrenemo rad creva, to je dobro. Znači tu. A koliko je opasno naviknuti creva sad na laksativi, možda neke čajeve? Nije dobro. Znači ako često uzimamo, tako je, mi laksativ možemo da koristimo tu negde do 10-15 dana, pa onda moramo da primenjujemo ove prirodne, moramo da se vratimo pravilno ishrani. To je ključna stvar. Ne mogu laksativi dugo da nam pomognu. Mogu jedno vreme, a onda počinje praktično neosetljivost na te laksative. Znači možemo i da ih uzimamo, a da i dalje imamo opstipaciju, jer jednostavno receptori ne reaguju više na to. Nije to prirodna stvar. Prirodna stvar je hrana, prirodna stvar je fizička aktivnost. Znači, to je ono što traže naša creva. Traže da se kreću, traže i da ne bude previše tog sadržaja u crevima. Ako mi natrpamo naša creva sa ostatkom hrane, onda će ona biti blokirana i to je problem. Zato ne treba da ulazimo u takva stanja i to je najbolji put da sprečimo opstipaciju, što je najvažnije. Kažem, ako je već imamo, onda, eto, postoje ti metodi kojima možemo da pomognemo. Isto tako, moram da napomenem da taj emocionalni odnos, znači taj emocionalni stav može da izazove opstipaciju. Kada ljudi odu u toalet, ja sam to često kod ljudi viđao po kućama kada pravim tako neke savete i posete, ljudi dugo sede na WC šoljama. Znači, po pola sata sede na WC šoljama. Ranije čitale novine, sad verujem. Tako, ili čitaju novine, rešavaju okrštene reči, igraju igrice i praktično zaborave zašto su došli u toalet. To je veliki problem, jer onda mi emocionalno, odnosno mentalno, ne dajemo nalog da
uradimo to zašto smo došli, nego i zaboravimo i onda nemamo, smanjujemo nadražaj na te receptore za peristaltiku creva. Znači, ne smemo to da radimo. Moramo ući unutra, obaviti svoj posao što pre. 1 do 2 minuta, to je pravilo kada imamo dobru stolicu. Tako se dešava kod onih ljudi koji imaju redovne stolice. Znači, 2 do 3 minuta izlaze napolje i to je važno. Zašto se pojavljuje obstipacija u trudnoći? Da li trudnice treba da se zabrinu ili ne? Pa, gde god imamo pritisak u stomaku, znači, ili imamo, to je ne samo u trudnoći, nego i kod ljudi koji imaju, recimo, te velike stomake, da tako kažem, postoje ti pritisci, znači, na creva i onda oni mogu da izazovu. Znači, kako beba napreduje, obstipacija može da se povećava, jer se praktično vrši kompresija na debelo crevo i otud, kažem, može doći, jer gde god postoji ta kompresija, najpre to se dešava i na nivou ovog transverzalnog kolona ili poprečnog kolona, kad on, da imamo obstipaciju, znači govorimo o tom slučaju, kada dolazi do spada tog dela creva, jer to tkivo je veoma osetljivo i rastegljivo i onda dolazi do spada, skoro dolazi dole do jajnika kod žena i do prostate kod muškaraca i može isto da poveća problem i sa uriniranjem i sa davanjem stolice. Znači, da god imamo kompresiju na creva, dolazi do obstipacije. A to se dešava i u trudnoći, recimo, i opet zavisi od ishrane trudnice. I one moraju da vode računa kako i pravilno se hrane, da bi beba dobijala dovoljno hranjivih sastojaka i da bi to išlo kako treba. I da svakako ne jedu za dvoje, je li tako? Pa, da, ne moraju. I tu je važna pravilna ishrana, znači šta će beba da navike. Koliko usporen metabolizam može da dovede do obstipacije? Pa mi dovodimo svojom ishranom i svojim načinom života dovodimo do usporenosti metabolizma. Inače, i naravno neki poremećaj na nivou endokrinog sistema, znači na nivou hormona i tako dalje, može također dovesti do toga i to jeste problem. Znači, može da dovede, ali mi možemo da vratimo, znači, pravilnom ishranom, fizičkom aktivnošću, dovoljnim unosom vode i mentalnim, znači, tim našim kontrolom mentalnom možemo dovesti, znači, organizam u jedan dobar metabolizam i onda će i biti sprečena i obstipacija u dobroj meri. Evo, vraćam se možda malo na sam početak. Rekli smo svaki dan, do svaki drugi dan je normalno da imamo stolicu. Ne rekao smo na kraju, mislim, kad da se obratimo za pomoć lekaru, ako nastane duže dana obstipacije. Znači, ako imamo više od 3-4 dana, kažem, može da se desi to kada smo na nekim putovanjima i kada nemamo izbora, pa jedemo previše suhranu. U normalnim uslovima. Znači, i kada previše sedimo. Znači, ljudi koji sede previše za kompjuterima ili rade kancelarijske poslove ili praktično nemaju dovoljno fizičke aktivnosti, oni često su skloni konstipaciji i obstipaciji. Ali ako ljudi imaju tu fizičku aktivnost i dovoljno, onda neće ni doći do toga, ali lekaru se treba obratiti, znači, kada imamo par dana da zaista nemamo obstipaciju u normalnim uslovima. Zatim, kada se pojavi krvarenje u stolici, recimo, to isto upozorava nas, ili kada imamo teško davanje stolice, kada dugo sedimo i zadržava se stolica i delimično damo stolicu. Jer stolica kada stigne u rektalni deo, znači praktično u zadnji deo debelog creva, onda mi dobijamo nadržaj da ispraznimo. To je neki sadržaj, otprilike stručnjaci su merili to oko 200 grama stolice. Znači, već bi trebali dati stolicu, ali se dešava da mi delimično damo stolicu, a imamo osjećaj da bi još mogli dati stolice i to je problem. Znači, i to je razlog koji bi mogao da navede na to. Znači, kada dobijamo na telesnoj težini isto, znači, ili kada jednostavno imamo probleme sa nadimanjem, sa gasovima, sa svim tim poremećajima na nivou creva, to može biti razlog da potražimo savjet stručnog lica. Znači, to je to. A i nešto što je važno, što nisam rekao, a to je čučeći položaj je veoma dobar za davanje stolice. Jedan stolar u Francuskoj pre nekih 50-60 godina je zapravo napravio te WC šolje, a pomogao mu je jedan sajđija koji nisu mnogo bili upućeni u medicinu i napravili su tako visoke šolje i onda mi kada sedemo na te WC šolje, mi prosto pritisnemo donji deo creva, najpre rektum i blokiramo davanje stolice. Zato je taj čučeći položaj veoma dobar i treba da ga koristimo. I ti čučavci ranije koji su bili, upotrebi su bili dobra, nema ih više, nažalost, ali možemo pomoći kada malo, kada stavimo recimo ispred naših nogu, ispod nogu nešto, jedno 20 cm, da podignemo to, da napravimo koliko toliko taj položaj koji će omogućiti bolje davanje stolice. Znači, obavezno
preko nekog vremena nemanja stolice, trebali bi da se obratimo stručnom licu ili kad imamo još neke simptome, da se vidi o čemu se radi. Mogu to biti nekad i ozbiljniji problemi. U najvećem broju slučajeva nisu. Znači, opstipacija ne predstavlja veliki problem, ali moramo voditi računa, znači, šta jedemo, kako se ponašamo i koliko spavamo. I to utiče čak na opstipaciju. Znači, da spavamo na vreme i da sve ostale faktore rizika isključimo i, naravno, nećemo imati problem sa opstipacijom, koja je veliki, kao što smo rekli, izvor problema i u našem zdravlju. Doktore, meni ostaje samo da vam se zahvalim na još jednom gostovanju u našoj emisiji. Savet za kraj, mislim da smo možda već više puta rekli, ali evo da ga ponovim. Pa savet za kraj je, znači, bolje se hranimo, spavajmo na vreme, imamo i dovoljno fizičke aktivnosti, sredimo svoje emocionalno stanje, izbjegavamo ta stresna stanja i sigurno ćemo imati dobro zdravlje i nećemo imati problem koji je masovan, verujte, sa zatvorom ili sa davanjem stolice. Znači, izbacimo te otrove iz naših creva i omogućimo našim dobrim bakterijama da dobijaju hranjive sastojke koje će omogućiti njima da proizvode neke minerale i vitamine u našim crevima, najpre vitamin K, zatim vitamin B12 i tako dalje. I to je sve važno da bi mogli, znači, da dobro ljudi funkcionišu i da imaju što manje zdravstvene poremećaje. Znači, na sve utiče, može se reći, ovaj problem. Malo se o njemu priča, a vidite i vidi se iz naše priče koliko on može biti ozbiljan i koliko može predstavljati sutra problem da se razbolimo i onda to već ima druge konotacije. Hvala vam najlepše na gostovanju u emisiji Lepeza zdravlja i lepote. Hvala vam na pozivu. Oni koji muku muče sa alergijama, da ne bi koristili farmaceutske proizvode, moraju da pokušaju sa prirodnim lečenjem. Organizam alergične osobe burno reaguje na neke tvari iz našeg prirodnog okruženja koje inače nisu štetne. Takve supstance se nazivaju alergenima, a evo kako možete prirodnim putem da se borite protiv alergije. Kako biste svojim plućima i cijelom disajnom sistemu priuštili dobar detoks, isprobajte inhalaciju himalajskom ružičastom soli. Ta so, naime, ima svojstva prirodnog čistača sluzi, bakterije i otrova iz disajnih puteva i to bez ikakvih negativnih nuspojava. Reč je o najčišćoj soli koja postoji na zemlji, takozvana himalajska so. Budući da sadrži one čiste sunčeve svetlosti, naziva se i ružičastim zlatom. Kako upotrebiti inhalator? Pazite da upotrebljavate keramički, a ne plastični inhalator. Dodajte malo himalajske soli u inhalator, pa vrh inhalatora stavite u usta. Udišite kroz usta, a izdišite kroz nos. Dišite duboko kako bi se železo i soli apsorbovalo direktno u pluća i u krv. Vlaga iz vazduha pomaže apsorpciji čestica soli u vaša pluća. Čak i ako su vam usta suva, nemojte dodavati vodu. Svako bi trebao imati svoj inhalator. Nemojte ga deliti s drugima. Možete se inhalirati ujutru ili navečer pre spavanja po nekoliko minuta. Dok se inhalirate, vi ne udišete cele granule soli, nego samo njene mikroskopske čestice. Ako ne možete nabaviti inhalator za suvu inhalaciju, možete napraviti rastvor od 2 litre vode u koju trebate dodati oko 200 grama himalajske soli. Ovu inhalaciju možete praktikovati ujutru i uveče. To će vam pomoći kod sinusitisa, bronhitisa, te upale uha ili grla. Kada nastupe srednje godine, mnogi tragaju za odgovorima, promenama i avanturama. Ovo obično sa sobom nosi ishitrene odluke, impulsivno ponašanje, kupovine i promene radi promena. O tome šta znači kriza srednjih godina, da li je ista kod muškaraca i žena i da li je moguće prevazići ovako nešto, razgovarali smo sa Gordanom Avramović, psihologom. Često se govori o
deci, tako, uopšte razvoju psihičkog života i nekako mnogi smatraju da se razvoj završava sa krajem adolescencije, tamo negde oko 21. godine, ali mislim da je značajno da obratimo pažnju i na ljude srednjih godina i na nešto što se zove kriza srednjih godina. Naime, psihološki razvoj nikako ne prestaje u 21. godini od tog perioda, te rane zrelosti pa do, jel tako, tog, da kažem uslovno rečeno, prelaska u fazu starosti. Imamo najproduktivnije godine, godine, jel tako, gde ljudi, da kažemo, obavljaju najznačajnije životne zadatke u smislu porodice, karijere, i svega onoga, tako što život sam po sebi donosi. Tako da možemo da kažemo nešto o toj takozvanoj krizi srednjih godina koja svakako nije obavezna kod svake osobe. Da li će se ona javiti? I ona je negde pandam onoj pubertetskoj krizi, možda u tom periodu prelaska iz detinjstva u zrelo doba, znači na tom nekom početku adolescencije. Ovo je sad, jel tako, prelazak iz zrelog doba u starost. Ali šta je suština, jel tako, te krize srednjih godina? Radi se o tome da je zapravo to period kada mi podvlačimo crtu, jel tako. Pre toga imali smo godine gde smo imali brojne mogućnosti ili ih nismo imali, ali smo imali svakako želje i očekivanja od sebe i sopstvenog života. I ovo je period kada zapravo podvlačimo crtu i gledamo, procenjujemo sami sa sobom da li su ta očekivanja ispunjena, da li su naše želje ostvarene, i zavisno od tog bilansa, ako je on pozitivan, taj prelazak u doba starosti će, jel tako, biti miran i ispunjen. Bit ćemo svesni, jel tako, negde, da tako kažem, tog bogatog životnog iskustva koje je asimilovano, koje sad može da se prenosi na mlađe generacije i koje može da jedan život učini bogatim i punim. Ali ukoliko je taj bilans negativan, ukoliko ljudi smatraju da svoja nekakva bazična očekivanja i želje i potrebe nisu zadovoljili u tom periodu mladosti i zrelosti, onda svakako da će ta kriza biti izraženija. I šta se onda dešava, kako možemo prepoznati da neko možda prolazi kroz tu krizu? Upravo se radi o svojevrsnoj regresiji. Ljudi će se vraćati na ta neke oblike ponašanja koji bi za te godine trebali da budu već prevaziđeni. Jel tako? To je možda da neadekvatno oblačenje kod ženskog pola, što je negde možda najupečatljivije kod muškaraca, jel tako, kupovine motora, novih automobila, jel? Odnosno sva ona neka vrsta spoljašnje podrške koja će im pomoći da u tom doživljaju da su još mladi, da u njima još ima, jel tako, snage i energije. Naravno, u onom emotivnom smislu ta kriza može da bude izražena, možda i pojačana, posebno kod žena sa tim nekim periodom klimaksa, sa periodom, jel tako, tih opet, jel da, snažnih hormonskih promjena sa ulaskom u menopauzu. Slično nešto se dešava i kod muškaraca, također na tom nekom fiziološkom planu, ali mislim da je ključna stvar upravo ovaj nekakav životni bilans koji svaka osoba sa sobom, jel tako, da kažem, proračuna i proceni koliko je zapravo njen život ispunjen i kvalitetan i koliko su ta očekivanja bila ostvarena, odnosno ne.
kriza srednjih godina može da izazove nekakve možda prenagljene i nagle reakcije u smislu osoba će tada odlučiti da se razvede, jel' tako? Ne znam, u smislu da će krenuti da zloupotrebljava alkohol ili čak nekakve droge ili tako da u tom smislu naravno da može da bude veoma štetna. Ali, s druge strane, kao svaka kriza, u svakom razvojnom periodu, ona može da nam doprinese da se iz te krize mi razvijemo, jel, tako da izađemo opet negde kompletniji, da sagledamo šta je ono što bismo želeli da, kako bismo želeli svoj život dalje da gradimo, u smislu da svoju energiju više ne moramo da rasipamo na decu, na porodicu, na karijeru, nego možemo da je posvetimo sebi i svemu onome možda zašta nije imalo vremena tokom tih nekih godina zrelosti i te neke pune produktivnosti. Naravno, kogod... Da. Za oni neki će svakako odlučiti da se obrate za pomoć ili tako stručnjaka u tim krizama je takođe dobrodošla. Upravo jer se sa drugom osobom na neki način lakše sagleda ta nekakva unutrašnja dilema ili konflikt koji kod osobe postoji. O svom zdravlju razmišljajte uvek. Čuvajte ga i negujte dok ga imate. Pored zdrave ishrane, ne zaboravite da vežbate. Svakog dana bar prošetajte, a za one malo ozbiljnije igrače, Dušica Pavlović, naša body fitness takmičarka, pokazuje kako pravilno da radite vežbe i naravno, vežbajte sa nama. Kada pričamo o vežbanju i redukciji ishrane, dijetama, neizostavno je da pomenemo i neku suplementaciju. Suplementi su dijetski proizvodi koji su namenjeni kao dodatak ishrani. Oni nisu zamena obroka, oni su samo dopuna obroka. Oni imaju svoju energetsku vrednost da poboljšaju imunitet, jačaju imunitet i održe mišićnu masu našeg tela. Na našem tržištu su najpoznatiji suplementi vitamin C, vitamin D, koji sa kombinacijom kalcijuma je dobar za koštanu strukturu, vitamin A koji štiti kožu, vitamin E, minerali, folna kiselina, vitamin B koji svi uzimamo zbog nekog jačanja nervnog sistema, jačanja organizma. Što se tiče rekreativnog vežbanja i takmičara i sportista uopšte, najpoznatiji je whey protein koji svi uzimaju posle treninga da bi nadoknadili neku izgubljenu snagu i energiju tokom treninga. Njegova priprema je sasvim jednostavna, traje svega jedan minut, možete ga nositi i na posao, u teretanu, bilo gdje da se nalazite, spremite mericu whey proteina u svoj shaker, sipate vode, promućkate i pijete. Suplementi nisu lek, oni su preventiva za neke bolesti. I vrlo je bitno napomenuti da su velike zablude što se tiče te suplementacije. Obično, dečaci koji dođu da vežbaju teretanu kao ja pijem hemiju, uzimam protein. Ne, to nije tačno. Suplementacija je dijetski proizvod koji zadovoljava neke nutritivne vrednosti organizma koje ne možemo uneti kroz hranu. Što se tiče nekih aminokiselina koje su nam potrebne pre i posle treninga, glutamin je aminokiselina koja se unosi pre treninga i neposredno pred spavanje, zato što on deluje kao hormon rasta. Ima znači neku funkciju da luči hormon rasta i čuva telo od kataboličkog stanja. BCA je isto tako aminokiselina koja postiče lučenje insulina i ona se uzima u vidu tableta ili u vidu sirupa. Uzima se 30 minuta pred trening i nakon treninga. L-karnitin je isto tako aminokiselina koja je često deficitna u organizmu, znači da je uvek u manjku. L-karnitin ima višestruko svojstvo, on postiče lučenje lošeg holesterola, čuva naš organizam, krvne sudove, dobar je za sagorevanje masti,
u vidu tableta. Znači, ja uvek savjetujem ženama koje hoće da skinu višak kilograma, postiče lučenje iz znoja, dve tablete pola sata pred trening je sasvim dovoljno da bi postakli neko ubrzali sagorevanje masti. Vidimo se za 7 dana u sportskom centru Omni hotela. Sportski pozdrav! Dobar dan, gledate još jednu emisiju Lepeza, lepota i zdravlje. U ovoj emisiji ćemo baciti akcenat na leđa. Zašto? Većina njih izbjegava da radi leđa, a 80% populacije ima problem sa vratnim delom, sa kičmom, sa krivom kičmom, kako tinejdžeri sve više i više se krive zbog verovatno težine knjiga koje nose u školi, zbog nekih svojih privatnih stvari, ali uglavnom leđa se izbjegavaju da se rade u teretani. Ja ću vam pokazati neke vežbe osnovne koje mogu da rade i deca, početnici koji kreću da vežbaju. Ovo je lat mašina. Znači, uhvati se u širini ramena. Kičma je ravna i vuče se ka napred. Najbitnije kod ovih vežbi je pustiti tek da vas izvuče. Da bi se ligamenti i pršljenovi vratili na svoje mesto. Radite polako, nemojte brzati, nemojte tovariti težine. Znači, to je vežba koja se vuče napred. Malo se povijete ka nazad, kako vas teg izvlači, vi se ispravljate. Druga vežba koja je isto tako dobra za kičmu, vuče se nazad. Znači, kičma je ravna, teg vas izvuče. Treća vežba koja je isto tako dobra za latissimuse ili plečke, narodski rečeno. Znači, kontrahvat, uži, vuče se na grudi, malo se savijete, kako vas teg izlači, vi se ispravljate gore. Najbitnije kod svih ovih vežbi je da vam je kičma ravna. Znači, nema naprijed, nema grbljenja, znači kičma je ravna. I teg vas izvuče. Tu. I teg vas izvuče. To su osnovne vežbe koje su, da kažem, dostupne svima. Znači, mogu da ih rade i žene. Uz leđa, obično se praktikuje da se radi biceps. Zašto? Jer kad vučete za leđa, obično opterećujete i mišiće bicepsa. Znači, Ova vežba vam je veslanje u preklon. Ona može da se radi na mašini, a može da se radi i sa tegom. Samo ne bih vam preporučila sa tegom, to ipak rade profesionalci zbog nekih eventualnih povreda. Znači, pustite teg da vas izvuče, noge su vam ravne, izvucite ga, zadržite, pustite, opustite mišiće. Pravite kontrakcije kad teg navlačite ka sebi. Vrlo je bitno piti dosta tečnosti za vreme treninga, posle treninga. Prije treninga unosite samo hidrate. Znači, i sat vremena prije treninga nemojte jesti. Možete piti limunadu u vremenu kada je ovo toplo, sjeđene sokove, izbjegavati grickalice, čips, sve što je puno slano. To su bile neke osnovne vežbe za leđa. Ima vežbi još. Svaka partija treba da se odvoji zasebno. Postoje vežbe koje se rade sa jednoručnim tegom, isto za leđa. Sada ću vam pokazati. 1, 2, 3. Ova je vežba isto za leđa, žargonski rečeno u teretani, poznata kao testera. Znači, to je vežba, radi se jednom rukom, pa drugom. To je vežba za latissimuse.
to je to kad osjetite neke bolove u leđima, vratu. Znači, ovo je vežba koja pustite tek da vas istegne, zadržite ga gore. Znači, pustite ga i zadržite ga. Osnovna vežba i najbolja za istezanje je mrtvo dizanje. Tu vežbu mnogi izbjegavaju. Ovo je Smith mašina. Ona je kombinovana mašina, može da se radi mnogo partija na njoj. Evo, znači hvat, podhvat i hvat. Bile vežbe za neko rekreativno, da kažem, vežbanje u teretani koje ne bi trebalo da izbjegavate. Do sljedeće emisije, sportski pozdrav, vidimo se za 7 dana. Za kraj uvek volim da vam kažem citate učenih ljudi koji su na zdravlje i zdrav život imali svoj osvrt. Engleski pisac Charles Caleb Colton rekao je: "Pravo prijateljstvo je kao dobro zdravlje. Retko mu znaš pravu vrednost dok ga ne izgubiš." Ostajte mi zdravo i cenite prave vrednosti na vreme. Živeli!